Dajući krv činimo dobro delo i pomažemo nekome kome to život znači. Saglasni su dobrovoljni davaoci krvi u Staroj Pazovi. Imaju evidenciju našu svih po krvnim grupama i tako da mi smo toliko solidarni da nam je zadovoljstvo da nekom pomognemo. Da nije bilo te krvi, ni ja ne bi 91. kad sam ranjen bio sad s vama ovde i drago mi da mogu da pomognem. Dajem kad mogu, kad sam, da kažem, u Pazovi relativno. Uvek sam se odazivao. Zašto? Čisto radi humanosti, što kažu. A kažu da je i zdravo za telo. Akcije davalaštva se organizuju u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine i stručnih saradnika i volontera Crvenog krsta. Od početka epidemije koronavirusa pojačane su preventivne mere, ali posmatrajući statistiku, ova situacija nije negativno uticala na odziv davalaca. Humanost nije umanjena. Možda čak i naprotiv, ja sam nešto sumirala baš brojeve, akcije i ostalo. Zapravo imamo čak i blagi porast broja davaoca, što zbog čega smo jako zadovoljni. Moja uloga je to da upisujem kad neko dođe i da ono, bukvalno to me čini zadovoljno kada vidim toliko broj ljudi da pomaže nekome. Od prošle godine počela sam da volontiram. Jer moja drugarica je već volontirala nekoliko godina i videla sam koliko je mnogo lepo pomagati drugima i za uzor dobijemo nešto. Na poslednjoj septembarskoj akciji bilo je i jedno namensko davanje krvi. U Crvenom krstu kažu da nedeljno imaju i do dva pojedinačna davanja, a da ih treba kontaktirati u slučaju potrebe. Ljudi nisu prinuđeni da to rade, dovoljno je da se jave nama u Crveni krst Stara Pazova, onda ćemo mi zajednički sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine iz Novog Sada obezbediti krv za svakoga kome je potrebna, tako da evo da kažem da ljudi prosto se opuste, kad je potrebna krv, nek se jave u Crveni krst i završit ćemo. U narednom periodu akcije će biti u zatvorenom prostoru, a već 2. oktobra najdragocenija tečnost će moći da se daruje u staropazovačkim srednjim školama.